Sljedeća kategorija zove se imitatori. Jedan se jednom snimio kako priča nešto na kineskom i onda ovi drugi šta će moraju i oni. A ubre, kakvi ste papagaji. Izvolite. Kineska posla. Naš predsjednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić, koji je u Kini poznat kao Wu Qi Qi, što u prevodu inače znači 577, oni bi svakako rekli da Zhong Guo He Sai Rue Ya She Hao Peng You Women De Gang Tie You Yi Wan Sui Wa Si Wa Wa De Cung Guo De Ci Nang Ko Lea Cie He Zi Ai Belgrade. Direktora kompanije China Construction Communication Company gospodina Cheng Yu Yao Si Yao Cheng Si Yao Yu Džanga. Pa dobro, ovaj posljednji bar se ne folira da je naučio kineski. A sravas bre bilo vi kebare i vesići. Nabubali tri rečenice i mislite da će glavni da vas pohvali. Ching chang chang ping pong. To može kogo dođeš. Ali aj ti, brale, otpevaj tomu na kineskom. I to tako iz duše da bambus zaplače. Da bijela požuti. Da se Željko rastupi. Useču vam sosu. Lušinčo, jak de babu di gađo, sejčenči, bešlo mi vode voho, susu mi, čiču boha vuhu sje, i rokeo, gasu mi akinde. Dami gospodo, naš special guest star večeras, Milan Marić! Evo, imate Milane tamani za kinesko tržište sad verziju. Može. Novi Walter. Novi Walter. Milane, dobro nam došao konačno. Hvala, bolje te našao. Film Toma, u kojem tumačiš glavnu ulogu, ubedljivo je najgledaniji u Srbiji u prošle godini. Milion gledalaca, što bi Kinezi rekli Če Džiu Shen Bi, Cen Hao, odnosno šta, samo toliko. Si bi rekli jedna šira ulica. Ma kao je ulica, pa ne, nema jedan sprat zgrade. Da li si očekivao baš ovoliki uspeh? Uspeh jesi očekivao, ali baš. Pa znaš što je iskreno da ti budem nešto? Ja mislim da niko to nije mogo da očekuje. Mi kad smo snimali film, to je bilo početak korone, pojme nismo imali. Da li ćemo završiti snimanje, kada ćemo završiti snimanje, kako će to snimanje izgledati. Onda kad smo završili, korona se nije završila. I onda kao sad premijera, da li će biti premijere, neće biti premijere. Nekako ja mislim, ali da je sve ovo lepše, duplo lepše, baš upravo zbog toga što pojma nismo imali kako će to izgledati, da li smo napravili nešto što će ljudima... što će mi se svideti, što će moći da gledaju, što će razumeti ono šta smo hteli da im prenesemo. I nekako, kada je krenuo taj talas, nekako samo... Ja sam u jednom trenutku shvatio, ma mi uopšte više nismo potrebni filmu, on ima neki svoj život koji je mnogo lepši od našeg. I živeće i ostaće. I uvijek će se pamtiti da je 2021. godina bio Toma, jedna od lepših stvari ove godine. Šta bi ti nakon izlaska iz lika Tome zadržao kao suvenir? Ne mislim na nos, mada mnogi kažu da si zgodni sa njonjom. Mislim na neku crtu Tominog karaktera. Neki Ješa Ivana. Nešto njegovo. Što bi ti moglo koristiti tebi kao Milanu Mariću nekad? Šta bi to uzeo od Tome? Nešto je čudno. Svi nešto šta Toma, ovo Toma, ono Toma. Niko pita Milane kako si. Aha. E, vidiš dok smo stigli. Pa ne znam, znaš šta, nekako, možda tu njegovu otvorenost, znaš, tu njegovu, taj neki, tako, otvoren pogled na svet, na ljude, to neko prepuštanje ljudima, eto, to. Mada je on potpuno jedna renesansna ličnost, znaš, kad smo mi krenuli da nekako razmišljamo o tome šta je naš film, šta je to Toma, šta mi želimo, o čemu mi želimo da pravimo film, znaš, tu su mnoga pitanja su se postavila, okej, glupo je da sad idemo neku sad potpunu imitaciju, jer to je nemoguće i nema potrebe za tim. A onda, s druge strane, aha, ajde da probamo preko pesama, jer to je možda najverodostojniji dokaz toga kakav je on čovjek bio, pogotovo zato što je pisao te svoje tekste, što je radio za mnoge svoje pesme, aranžmane. Nekako ja sam želeo preko toga da osjetim tu neku glavnu emociju, svi mi nekako da ga dešifrujemo i nametnula se ta neka melanholija, nešto što je tuga, da je to nešto što njega prati kao neka senka sve vreme. I onda kad smo to otkrili, onda smo nekako shvatili, ok, tuga je poprilično jedno veliko i opasno osjećanje sa kojim ne smeš da se šališ i ne smeš da mu pristupiš banalno, nekako da bi ona konstantno prolazila kroz film, ti moraš sve, da nekako pokušaš sve vreme da je rušiš, da je urušavaš, a da ona dominira.
i onda je nekako dobiješ. Kako generalno kad glumac izađe iz nekog lika, da li u njemu možda i nesvesno ostaje neki deo teologije? Evo recimo Dovlatov koga si glumio bi bio recimo ozbiljan alkoholičar. Toma sa druge strane je isto cepao. Pa popiš nešto? Šta nudiš? Pa imamo ljutu. Bromazepame. Ivermektin. Imamo Ivermektin. Dupli. Daj dupli. Pa znaš kako, nekako pratite to. Ne možeš ti, kada ulaziš u neki lik, kad ti, znaš kako to ide uglavno, aj sad probat ću nekako da to sažmem. Znaš, ti prvo postaješ kao neki mapping. Aha, ovo, u odnosu na scenario i onda kažeš u redu. Sad, to želimo, aj sad vidimo kako to da postignemo. I kad su te emotivne stvari u pitanju, nekako počinješ ti sebe da ranjavaš lagano. Znaš, nije ti to baš prijatno i zato su te pripreme užasno bitne, da nekako ti na vreme počinješ sebe da otključavaš i da otključaš sve neke one stvari koje, znaš, nekako ljudi prožive traume, prožive neke loše stvari i nekako ih smeste negde i ne vraćaju im se. Oni su tu, ali su smeštene i ti znaš da su tu, ali su smeštene i znaš gde su. A nekako u našem poslu ti to gde su smeštene otvaraš tu fioku i vadiš to nazad. I ne znaš šta se dešavalo u toj fioci, koji to sad oblik ima, ali ti je nekako korisno. I onda je užasno bitno, na primjer, za glumce da su sa sobom nekako na ti, da su mirni, znaš. Da ne uplašiš sam sebe. Da to nešto kad izađe iz tebe, da te ne poremeti trajno. Jedan zanimljiv aspekt glumačkog posla izgleda nije ti stran fizičke transformacije. Christian Bale, jedan od mojih omiljenih glumaca, je recimo poznat po tome. On se dovede nakrepa u Mašinisti, pa se nagruva na Batmana, pa onda je pre nekoliko godina pustio stomačinu. Ti si se za Dovlatova ugojio koliko? 20 kilograma. I to sam hteo da te pitam. Kako si to uspeo? Jer ja pokušavam da se ugojim, ja žderem, ali ne mogu. Apolonska građa nikako da ode. Pa ne znaš kako, što bi rekla moja pokojna baba, tebe je to, sine, sve iz glave. Tu su odgovori. Pa dobro, ja mislim da je to normalno, znaš, da su fizički transformacije. A šta si jeo? Kako si se ugojio? Pa pazi, ja sam rešio da neću junk food. Znaš, da će to da mi odvede u neki potpuno drugi kaos. Znači, vegetarijanska ishrana, ali teška. Tako je. Puno humusa. Dve bale se. Pa ne, samo sam duplirao hranu. Ono što mi je bio normalan doručak do tada, onda, ne znam, za mesec dana sam duplo od toga. Pa ko hobiti, oni imaju 3-4 doručka, pa 4 ručak. Taj princip je bio. Kroz celu ovu epizodu, u prvom danu nove godine, provlačimo ideju promene sa namerom da promena bude leitmotiv cele sledeće sezone. Promene, naravno, u smislu, ako nam uopšte treba promena, ako nam ne treba, daj drugi slogan. Može dobro i ovako, može šta nam fali, može, što bi moj tata rekao, ćuti Kenja i brzine menja i nema veze. Usi u sve kljuse. Tako je. Treba li tebi neka promjena, a da nije promjena da se opet ubuciš za neku ulogu? Pa vidi, ja mislim da svima nama su potrebne promjene. Ja ne volim po svaku cenu promjene. Nisam zagovornik toga sad kao kad nešto ti u životu ne valja, sad moram nešto da menjam. Na rez, da nešto menjam. To je obično ono žensko, pa frizura nova, pa nešto kad se raskine. A ne, ali svi to me pribegava. E, sad ne znam, sad moram nešto da promenim. Daj sad ću šta god. Ja mislim da nekako to je, to opet se ja vraćam konstantno na to neko poznavanje sebe, čak i poznavanje problema ako ne možeš da ga rešiš i da ga potpuno spoznaš, makar kao u kom pravcu ide problem. I nekako ja volim promenje. Ja mislim da dok se menjam, dok negde nas nešto žulja, da smo živi. Da onog trenutka kad, kao, to je to. Sad sam ja, to je to. Nema više ništa. Ja mislim da je to jedna opasna faza. Znaš, to je jedno... Taj jedan mir na tom nivou sa sobom, mislim da nije dobar. Ja mislim da sve vreme dok ti shvataš da ima prostora, da ideš dalje, da ima još neki ćošak koji ti nisi pogledao, video šta tamo ima, da je to super. Iako to troši, iako si... Nekako si žudimo za tim da dođem u jednom trenutku da to kao... E, to je to. Mir, mirno more, lagana plovidba. Ali mislim da suštinski, s druge strane, to onako poprilično na... Jedna opasna stvarčica. Ti si, Milane, u ovom trenutku jedna od najvećih mladih glumačkih zvezda. Mislim, mladih. Nisi glumac, nisi dete glumac kao Denis Murić, a nisi ni penzioner glumac tipa Ljuba Bandović. Znači, onako glumac, neki srednji glumac. Ali hoću da kažem, jesi zvezda i tvoja reč se daleko čuje. I baš zbog te reči koja se daleko čuje, moglo bi to ponekad i da te košta. E, sad je pitanje zašto ti odlučuješ ipak da ne oćutiš kada ti nešto smeta ili misliš treba da kažeš. Imaš li razumevanja za one koji ipak oćute? Pa vidi ovako, imam razumevanja za one koji više ne žele da pričaju, jer mislim da to nije odluka trenutna, nego da je to posledica nečeg drugoga. Znaš, mi smo negde, moja generacija koja je odrastala uz ljude koji su mnogo govorili i mnogo obećavali, a malo radili.
I nekako mislim da je to sad logična posledica toga što živimo. I da nekako ljudi ne mogu više da poveruju tek tako sad u te velike reči. U taj, nema tog naleta velikih reči. Opekli smo se opako. I nekako mislim da moramo da prvo saniramo tu opekotinu, pa i da je za to neophodno neko vreme, nažalost, da bi mogli ponovo da poverujem u to da velike reči imaju smisla. Da će još mnogo vode proteći Dunavom dok u to ljudi budu onako nekako čulno nagonski poverovali. Sad svi kao, ti čuješ velike reči, on kao, aha, a šta stoji iza toga? I to je, ja mislim, to je veliki problem. U jednom intervju si rekao, parafraziram, mogu ja da budem srećan na mom mikronivou, ali ne mogu da budem generalno srećan ako vidim na ulici ljude pored kojih prolazim da su im pognute glave. Da li ti imaš neku glumačku tehniku, da li znaš neku drevnu istočnjačku tehniku za podizanje glava? Pa, znaš kako, da, ja nisam nešto sklon tim roze naučarima i tom nekom pritisku kao, ma samo misli pozitivno, konstantno moraš da, to je to isto kao bičevanje, znaš, ti moraš da misliš pozitivno, kako ljudi mislim pozitivno, okej, želim ja da mislim pozitivno, ali kao, ako vidim, ne mogu, da. Mislim, okej, nije mi sve baš za misli pozitivno, znaš. To kao isključenje iz realnosti, to ne mogu da prihvatim, s jedne strane. S druge strane, znaš, nekako, mislim da možemo. Mislim da možemo da podignemo glave, da treba raditi na tome, da treba naći način kako to raditi, da evo, moja generacija, generacija ispod mene, oni imaju jedan onako veoma izazovan zadatak. A to je prvo da napravimo prostor za ove mlađe generacije. Da im napravimo prostor da oni mogu da promene ovo društvo na bolje. Da povuku ovo društvo na bolje. Ja mislim da ovo društvo zaslužuje da ide na bolje, konstantno da ide na bolje. Hvala ti najlepše na ovom razgovoru i za kraj segment koji smo nazvali Cingeringe opsa sa. Potpuno interno pitanje koje glasi šta najradije u garderobi na snimanju češkaš, čupkaš i maziš sjajnoj glumici mlađe generacije Vajdujović, a znajući da je to posebno iritira. Pa, kosa je u pitanju. A zašto to radiš? Ako znaš da je nervira. Ali ne, pazite, Vaja, ja, to već traje... Pa, Boga mi koliko, pa preko 10 godina. Ja sam to slučajno uradio na tom progonu. I vidio da radi. I vidio sam radi i ne menjam. Baš šta kad radi, evo, preko 10 godina. Nešto smo se spremali za ispit i ona je bila onako u nekom fokusu i sad i ja isto. Mene je nervoza, malo cepala, ja šetam levo desno, levo desno. I rekao, maj, sve će biti dobro, ovako pokosim. Šta mi diraš? Ja rekao, dobro, živim, neću više. I od neću više se to ponavljalo svako malo. Ništa, Vaja, srećna ti nova godina i oće više. Ljubav za Vaju. Oće više. Hvala ti najljepše na ovom razgovoru, a ova šolja nek te služi u zdravlju i veselju. Podsjećanje na godinu u kojoj ste i ti i Toma razvalili, a ni mi nismo bili loši. Daj mi, gospodo, Milan Marić, bum. Bum. Izvoli, majstore. Hvala.